vezi sa freelancerima i sa onim kompanijama, mislim, sa paušalcima. Znamo sve mi to, ali ovdje je pitanje šta je rešenje. Mislim, došli smo u priču. Malo treba da pritegnete, nama malo da popustite, pa da se nađemo u sredini. Malo da pomoćete, mislim, kako da vam kažem. Što je problem? Problem je ovdje što mi ne možemo da uzmemo i sad da zatvorimo devizne prileve. Mislim, ne ide se u tom pravcu, definitivno. Ne ide se ni u pravcu pooštravanja uslova za preduzetnike. Jer u stvari jeste poenta da ljudi koji hoće da zaposle sami sebe, to mogu da učine. I ako pođemo od tih ograničenja, šta je rešenje? Onda popustite prema nama samo je dosta. Popusti smo upravo. Mogu ja kratko samo, znači, ja kako vidim, glavni problem su upravo freelanceri, u stvari dvostruki je to problem. Problem je zato što ne plaća se nikakva dažbina, ali još veći problem što su oni u stvari na vetrometini, oni su ljudi izloženi slobodnoj volji njihovog poslodavca koji može sutra da im oduzme pasvord i da ostane na ulici. I sa tog stanovišta ja s ovog trenutka nemam rešenja, ali tema za razgovor mora da bude kako njima da se pomogne, da se oni uđu u prave tokove, da uđu u sistem, da imaju zaštitu, na kraju kraja nemaju nikakvo zdravstveno, penzijno i tako dalje, to je stvarno robovlasnički jedan odnos. I da se njima pomogne u isto vreme, a da se zaštite regularni tokovi i posebno. Nisam baš siguran da oni žele da uđu u to. Ne žele oni, izvinjavam se, samo da završim. Ja sam imao jednog mladića, vi znate, oni su svi rasuti sada, koji je skoro došao i kaže,